Pravit ćemo tortu sa orasima. Ovo je za početak, za koru za tortu. Trebaju nam jaja koja ćemo umutiti sa šećerom, dodati orahe, brašno i staviti da se peče. Poslije toga ćemo praviti fil, pa ćemo tako redom da prikazujemo šta nam treba. Sada ćemo dodati orahe mlevene. Zatim brašno i staviti u zagrejanu vrelu na 180 stepeni da se peče. Sada ćemo ovo da stavimo u peć na 180. Za kremu nam je potrebno ili fil, kako hoćete već, orasi, mlijeko, maslac ili margarin, isceđen jedan limun i žumance. Najprije ćemo staviti mlijeko da se kuva i orahe i isceđen limun, a žumance ćemo izmutiti sa šećerom, dodati u to kad ovo malo bude smečkasto i poslije toga dodati maslac. Sada ćemo najprije žumance sa 4 kašike šećera da umutimo, a onda ćemo da stavimo orahe, mlijeko i šećer da prokuvaju, dodati limun i umućena žumance. Kuvat ćemo orahe dok ne dobije zlatno žutu boju, a tada ćemo dodati žumance.
Sada ćemo dodati isceđeni jedan sok od jednog limuna. Sada ćemo umutiti maslac i dodati u fil koji smo skuvali. Sada ćemo, dok se fil ohladi, umutili smo maslac, pa kad se fil ohladi to ćemo izmešati, a u međuvremenu ćemo na pari belanca umutiti sa 200 grama šećera na pari, znači da bude čvrsto. Sada ćemo umutiti belanca na pari sa šećerom. Sad ćemo maslac izmučen izmešati sa orasima, mlekom i žumancima i limun smo dodali. Sad ćemo